Crveni krst Aranđelovac i Dom zdravlja udružili su se u cilju promocije zdravih stilova života, pa je na Gradskom trgu i ove godine, povodom Svetskog dana zdravlja koji se obeležava 7. aprila, organizovan besplatni pregled građana. Oni su imali priliku da prekontrolišu nivo šećera u krvi i krvni pritisak. Slogan ovogodišnjeg Svetskog dana zdravlja je "Moje zdravlje, moje pravo", podsjetila je doktorka Katarina Petrović, epidemiolog u Aranđelovačkom domu zdravlja. Ono što jeste poznato da mi već imamo tradiciju i vidite kako se lepo namestilo da smo započeli ranije. U mnogim gradovima su krenule te akcije za promociju zdravog života. Akcenat se malo daje primarnoj zdravstvenoj zaštiti ove godine i to je Svetska zdravstvena naglasila da su oni na prvom mestu, da je bitna prevencija. Na neki način, ako prevenirate, vi ste na dobitku, imat ćete zdraviju naciju, manje ćete troškova da imate ukoliko izbegnete to lečenje. Radi se o hroničnim nezaraznim bolestima koje dominiraju u svetu, a to su kardiovaskularne, ali tako dijabet, malignomi. I oni u većini slučajeva imaju zajedničke faktore rizika. Ako uradite i ako prevenirate bar dva ili tri faktora rizika, ljudi će vam biti zdraviji, imat ćete zdraviju populaciju, imat ćete radno sposobne ljude, što je poenta, jer opet kažem, statistika i podaci pokazuju da se prevremene smrti, znači pre 70. odnosno pre 65. godine dešavaju baš u zemljama sa srednjim i niskim dohotkom, gde spada i naša zemlja. Na taj način ste na gubitku. Zemlje koje su dobro razvijene, Zapadna Evropa, Amerika, su mnogo radile na toj prevenciji i već imaju u opadanju mortaliteta. Znači, prisutne su bolesti, ali kod njih je smrtnost manje izražena u odnosu na našu zemlju. Ako kažemo o zdravom stilu života i zdravim navikama i faktorima koji su isti za sve ove bolesti, hipertenzija kao najznačajniji faktor rizika je prisutna i kod dijabeta, znači i kod šloga i kod infarkta srca, i ako vi na vreme nađete problem i ako ga dijagnostikujete na ovaj način, vi ste, opet kažemo, radili pola, je li tako? Već ste završili priču. Dijabet je nezavistan i preddijabetno stanje se isto potencira i naglašava, jer mi u našoj zemlji, navode stručnjaci, imamo negde oko 770.000 ljudi koji boluju od dijabeta, ali to su ljudi, oko 300 njih, koji ne znaju da imaju bolest. Zato je ovo bitno. Znate, iskontrolišete šećer, vodite zdrav život u smislu fizičke aktivnosti, jedite zdravu hranu, a što to znači? Voće i povrće, svaki dan. Znači, to je najbitnije, i budite fizički aktivni. 30 minuta dnevno, ja mislim da nema boljih preporuka, i ajde da kažem, na ovaj način vi rešavate problem bolesti, a kada se bolest već desila, onda krećemo u neku drugu priču, je li tako? Pošto se mi ipak bavimo prevencijom i mislim da je prevencija mnogo bitnija nego već lečenje i palijativno zbrinjavanje koje se dešava posle komplikacija ovih bolesti. Također znamo da su veoma zastupljene kardiovaskularne bolesti, nažalost, da, na prvom mestu sve je više mladih ljudi koji umiru od bolesti srca i krvnih sudova. Tako je, ta granica se pomerila baš zbog ovoga što sam rekla, zove se metabolički sindrom, a njega čini ta gojaznost. Naša nacija je po pravilu, znači, gojazna, i mi se vodimo kao gojazna nacija, deca su nam postala gojazna. Tako da ta edukacija, zdravstvena edukacija i bačen akcenat na pojedinca je najbitnije. Znate, vi ste prvi lekar sami sebi. Znači, učite svoju decu od najranijih uzrasta kako da se hrane, da budu fizički aktivna, da izbegnemo na prvo mesto gojaznost. To je već faktor rizika, insulinska rezistencija, da ne pričam kardiovaskularne bolesti koje neminovno dolaze kod dijabeta. Dijabet je nezavistan, opet kažem, kao faktor rizika. Dovoljno da ga imate, vi već imate rizik za kardiovaskularne bolesti. One su na prvom mestu. Opet kažem, edukacija, zdravstveno obrazovanje. Znači, zašto je to bitno? Pa baš zbog ovoga. Znate, lekari vole da pričaju, ali ja kažem, šta god vam lekar govori, vi ste
onaj koji odlučuje. Znači, vi ste taj koji treba da utiče na svoje zdravlje. Vidimo da su sugrađani zainteresovani danas da prekontrolišu svoje zdravlje. Šta su neki ovi prvi rezultati pokazali? Pa vidite, pritisak, ja kažem, jeste faktor rizika. Ljudi normalno treba da znaju da pritisak varira u toku dana. Da varira posle jela, da varira posle, jel tako, stresa. Trebaju ljudi da znaju, to je ta edukacija, znate, da se ne uplaše. Treba ga kontrolisati, ima svoju granicu, kada se leči, može da se kontroliše, znači ako ste tu negde na granici, vi možete samo da sprovedete ovo što sam rekla, da se fizički, 30 minuta dnevno šetnje je sasvim dovoljno. Radite na tome, jer kad uđete u bolest, to je već druga priča. Ono što je bitno, eto, za Aranđelovac u nedelju će biti preventivnih pregleda, baš internističkih, i ta kontrola masnoće u krvi. Opet kažem, i to su faktori rizika. Za masnoć je opšte poznato da nije samo ishrana. Zato kažem, opet fizička aktivnost, opet jesti, jel tako, voće i povrće. I to su dovoljne stvari koje mogu da vam skinu i holesterol i trigliceride. Uvek je bilo tako.